I pozdrav, imate veliki od mene nakon puna, da kažem, skoro pa 5 mjeseci. Dosta je vremena prošlo od zadnjeg klipa. Ovo je čisto uvod koji će biti danas, mislim, izeditovan i izbačen na kanal. Čisto da vas podsjetim da kanal i dalje postoji, da ćemo i dalje raditi, ali ćemo malo promijeniti način rada. To jest, nećemo se fokusirati samo na jedno, već ćemo raditi svašta nešto. Za sada, kao što vidite, pored mene s desne strane, vama na displeju leve, valjda, radit ćemo nešto drugo. Od danas će sve biti drugačije, znači nećemo više se bazirati samo na drvo i raditi od drveta, već doduše nisam ni tada, radio sam tu dosta i vario i od metala pravio neke stvari, ali suština na kraju svega je bila i fokus da se napravi neki sto, ali ja nisam taj. Znači, u septembru mjesecu sam jednostavno pukao i nisam sebe pronašao u tome, to jest nisam ja stolar, fokus mi nije samo drvo i morao sam da stanem i da sam sebi kažem šta zapravo ja hoću, jer nisam znao šta želim. Naravno da mi nije problem da napravim bilo šta, ali to nisam ja. Jednostavno ne mogu da se baziram na jednu stvar i fokusiram na jednu stvar, jer ne ispunjava mene. Možda bi to bilo dobro za kanal, možda bi to dobro bilo za klipove, ali za mene lično ne bi to bilo ok. Kao što i nije ok, naravno. Tako da, u septembru sam to presekao, prestao i sada krećem novi list i konkretno drugačije ću da pristupim svemu i drugačije stvari ću da radim. Znate i sami da sam počeo bio jedan PC build koji nisam završio, jer za taj build je bilo potrebno mnogo para, a ni na kraju pameti mi nije bilo da ja sve sam isfinansiram to. I onda sam taj build i taj projekt prestao da pominjem i da ga nastavim da radim. Tako da je tu trebalo stvarno mnogo para da bi se sve to sredilo. Ja nisam taj lik. Sada isto radim nešto tako, ali ovo je već drugačije. Ovo je manje potrebno stvari i manje potrebno komponenata koje će da budu trošene pare. Već će sve ovo što već imam da ugradim u ovaj projekt. Tako da sada što ću da radim jeste jednu gamersku stolicu. Mogu da je zovem stolica, može da bude gaming platforma ili šta god, gdje će moći da igra jedan igrač. Ona će biti izložena za početak ovdje u radionici, jer mislim da neću moći da je ubacim u kuću i neću imati prostora gdje će ona da stoji. Pa ću kasnije, eto, možda da je i negdje u neke humanitarne svrhe i dan. Za početak, misija je da napravim zapravo tu stolicu. Neke stvari sam našao koje su mi potrebne. Kao što vidite sa moje desne strane, zamislite da ovdje vidite jednu hrpu ničega, nemate pojma ni šta je ovo, a ja pričam o nekoj stolici. Ove stvari koje vidite, to je jedan smart kontroler koji će sve da kontroliše. Sa strane su motori od jačine 24 V ili ti trpe teret ili mogu da podignu teret do 400 kg. Jedan od tih je tu, drugi je sa druge strane. Njih ću da iskoristim, jedan deo konstrukcije i ova stolica na koju baš sedim sada, možda ona,
koju sada vidite ovdje, možda ona, a možda će biti i ona druga koja je kod Stefana u sobu, što je bila za onu vožnju, za volane. Tako da, od toga svega i još mnogo, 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 mnogo drugih stvari, napravit ćemo jednu stolicu. Tako da sada, eto, povući ćemo se malo iz onoga što je bio ono fokus, drvo, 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 drvo i drvo, i nećemo se više nestalno, nekada da, možda ubaciti nešto što se tiče i drveta i ovih materijala ostalih, iverica, šper ploča, medijapana i tako dalje, ali za sada ne, sada sam eto fokus bacio na ovo, tako da ono što želim da napravim, ja se fokusiram i to napravim. Od svega što mi treba, ja mislim da imam 80% stvari, ostaje mi samo ti hidraulični kontroleri ili ti motori, to jest klipovi, koje ću da kupim, naravno za neke stvari koje trebaju da se pomeraju i okreću i tako dalje. Da ne pričam mnogo o tome, razmišljam još nešto da ću na kanalu da odradim, a to je pored radionice i pored radova koje ću da radim, hoću i da tu moju stranu, a to je da kao što sam imao ideju pre mnogo godina, uvek me je to teralo, potenciralo i guralo da pokušam knjigu, da napišem zapravo knjigu, gde ja naravno nisam pismen, ja nisam niti toliko školovan, niti toliko, da kažem, spretan i pismeno, a i fizički, da ja mogu to da isteram do kraja kako treba. Tako da se plašim da bih mogao da failam i to pogrešim i razočaram prvo samog sebe pa sve ostale, ali zato sam spreman i isterao bi to u vidu klipova gdje bi bilo na istom kanalu, što mi nije problem, jer to je kanal, je moj kanal, na kanalu imate jednu stranu, to je moji radovi i to što radim, a druga strana moje životne priče. To je poseban odjeljak na mom kanalu, tako da su to klipovi koji su ostali još od davnina na kanalu i samo ću sada da nastavim, ali ovim putem bih htio da čujem i vaše mišljenje da li je to po vama ok ili ne, jer ću ja krenuti kao što sam možda, mislim da ako ko je gledao na Stefanovom Trovo kanalu gdje sam pričao o tome, da bih ja krenuo negdje od 70, možda i 9. godine ili 8. da beležim prvo nekih 15 dana, da izbeležim sve bitne stvari iz dešavanja života od 78. pa do 95. ili čak do 2013. jer to je neki period koji je meni onako urezan. Naravno, ovaj period je onaj drugi, to jest lepa strana ili ti ona sjajna strana te medalje, to je taj 2013. 2022. gdje smo vam na tacnu dali i sami znate već šta se dešava u tom periodu. Upoznati se sa periodom 2013. 2022. ali iz perioda 78. 2013. niste upoznati, pa bih želeo, eto, to je moja neka želja da ja upoznam. Ima to u mojim klipovima nekim starim koji su izbačeni, gdje sam ja live ove radio i tamo pričao, ali to su samo detalji ili ti oni flashbackovi koje dobijem u trenutku i o tome pričam, pa onda sa jedne priče skočim na drugu, a između te dve priče postoji možda 7-8 godina razlik. Tako da, ovo ne radim zbog vas, niti ne radim zbog ne znam kakve patetike ili ne znam kakvog sažaljenja ili ne znam kakvog feedbacka ili vašeg odgovora. Ne, ovo radim zbog sebe, prvenstveno zbog sebe i zbog sina svog. Znači, ovo će ostati i posle mene, gdje ću
možda uticati na neke ljude da neke stvari u trenutku i vremenu ne misle da je to njima najveći problem i nerešiv, tako da eto, možda ću i slikovito, možda ću samo i rečima objasniti, dočarati šta život može čoveku da donese, a šta može da odnese. Da li sam kompetentan da o tome pričam? Da, naravno da jesam, ali ne o drugom, nego o sebi i svom životu. Tako da nisam tu da bi vam pričao o komšiji, prijatelju, drugaru i tako dalje, ne. Ja bih vam ispričao svoj život koji bi nekome trebao da otvori oči i da vidi da nije sve tako crno kao što tog trenutka misli i osjeća. To je moj cilj. Ako pobudim u vama bar trenutka jednog, dovedem vas do nekog razmišljanja da nije sve tako crno, da nije kraj, da može dalje, da postoji neki tunel i da na kraju tog tunela postoji ta svetlost. Da, ja sam svedok živi da tako nešto postoji i da za tako nešto trebate da se borite. Imali smo ja i Stefan dosta priča, dosta razgovora oko svega toga. Naravno da ja ovo ne bi ništa bilo i naravno da ja ne bi mogao da izađem pred vas i ovo pričam da nije bilo Stefana. Ali naravno da nije bilo Vesne i mene, ne bi bilo ni njega. Kad je počeo to da radi što je počeo 2013. godine, niti sam razumeo šta zapravo radi, ali već kasnije je on imao tu ideju da se priključim spontano, da odigramo jedan fudbal i tako krenemo zajedno u sve ovo gde smo danas. Da nije Stefan počeo ovo, ja ne bi imao niti kako da o ovome vama i pričam uopšte, niti bi bio neki, ne kažem za sebe, ni sam danas neki bitan faktor ili lik, ali ja sam taj koji voli da podeli. Ja volim da podelim sa svima ono što osjećam, ono što sam živeo. Ako je nekome to zanimljivo da sasluša, neka sasluša, ako nije, samo neka produži dalje. Onaj ko voli da gleda tako nešto i da sluša, imaće prilike. Onaj ko voli da gleda neke od radova, imaće i to prilike. Tako da, eto, vi mi dole napišite svoja mišljenja. Verujte mi, da ne kažem sada da mi mnogo znače, da ćete da mi promenite pogled ili ti cilj, nećete naravno, nego eto, ja bih voleo onako da napišete da li bi se složili ili ne složili, da li se slažete ili ne slažete, da li se slažete i zbog čega, da li se ne slažete i zbog čega, jer vidim na TikToku dosta izbacujete tih nekih mojih, da kažem, ja ne znam ni kako to da nazovem, jer ja sam, to je izvađeno iz nekih klipova i sada su te reči otišle mnogo viralno, neki klipovi moji, to jest moji ljudi koji su izbacili samo moj glas i tamo neke, eto, saobraćajni kolaps ili ti gužvu, napravili su i po milion i po 2 miliona pregleda na to. I drago mi je zbog toga i drago mi je da ti ljudi, čitam te komentare ispod, drago mi je da ljudi su onaj i uvideli, ako su razmislili šta su te reči i koliko imaju težinu, zapravo će od tog trenutka možda nešto u svom životu promeniti u svesti i gledati na ovaj život malkice za nijansu drugačije nego što su gledali do sada. Naravno da to neće da utiče na uzrast 12, 13, 15, pubertet i tako dalje, zato što znam i po sebi i sinu svom da je to period gde deca lete, gde su deca bukvalno u nekom svom svetu, tako i pubertet kod dece, koje smatram da svako dete treba da prođe svoj neki taj period i da ga zdravo živi normalno. Ali opet ubacujem tu nešto, eto, smišljeno, ne kalkulisano, ne čitano, ne zapamćeno, ne čuto. Jednostavno, ono je bilo tog trenutka iz moje glave, tako da ćete od... Ne mogu da se vežem za datum i kažem da od tada izlaze klipove, ali u skorijoj budućnosti razmišljam da krenem, pa kada završim.
Sada opet, dužinu klipa ne smijem da kažem kolika će biti, da li će mene biti kao lika koji će to da priča, da li ćete me vidjeti ili ne, opet i o tome razmišljam, jer neke situacije će biti dosta potresne, naravno tu će biti i dosta ubačenih upozorenja da neke stvari ne treba slušati i deca osjetljiva, mlađa od 18 godina i tako dalje, zato što neke stvari nisu za vaše uši, ali opet to je moje da vam ono naznačim i kažem da to ne trebate, ali ako već slušate, onda slušajte to da je neko proživeo i da je to već, da se to već desilo, da bi sutra vi svoj život poštovali mnogo, mnogo više i odnosili se prema svojoj okolini, to jest roditeljima, braći, sestrama i svim ostalima u školi i na ulici drugačije. U nekim situacijama kako ne trebate postupiti i kako ne trebate živjeti. Naravno, ja sam živeo, ali ne znači da morate i vi. Tako da u nekim situacijama morate tamo i tamo da se pazite, neke stvari možete i ne morate da radite, tako dalje. Da se ne zamrsim ovu priču, krenuo sam od jedne priče, završio sam na drugu. Ovo je uvod i ovo je ono što sam razmišljao dugo da snimim. Nije neka pozadina da sada imate što šta da vidite. Znate moju radionicu. Vidjet ćete kod Muđe u vlogu koji izbacuje uskoro, to je sutra ili prek sutra, da sam CNC mašinu isekao na pola. Prvo sam htio da je prodam, onda mi je bilo žao da to uradim, jer ja bih ga odradio sam i napravio i onda mi je glupo bilo. Isekao sam je na pola, napravio sam je kompaktna, evo je ovamo s ove strane. Ona je i dalje tu, radit ću i dalje na nju nešto što mi bude bilo potrebno, ali ovaj prostor mi je prazan, baš zbog nekih stvari koje planiram za u buduće. To je da možda ubacim i auto unutra i odradim nešto kod auta. Ubacim kvad unutra, odradim nešto i kod njega. Ubacim motor unutra, odradim nešto i kod njega. Ili ti šta god mogu, imam prostora od ovih 7, 8, 10 kvadrata gdje mogu svašta nešto da radim. Ja vam se izvinjavam za ovaj podugačak klip, duži je nego obično, a i nije baš nešto dugačak, ali ajde. To je to, ovaj klip završavam nakon 4,5 mjeseca pauze, gdje sam se sabrao i psihički i fizički da vam se obratim i kažem da ne prestajem, naravno, ali ću da updateujem kanal, to jest da nešto dodam na kanalu, neće biti samo Čaletova radionica ili ti šta ja radim, šta pravim, već i Čaletov život zapravo. Kako bi trebalo i kako ne bi trebalo u životu se odnositi prema sebi i drugima, to ćete vidjeti u narednim nekim klipovima. Ideja je krenula mnogo davno što se tiče knjige, za realizaciju video knjige, to jest ovoga što sad želim da napravim je sud u Pančevu na koji sam pozvan 7. februara, da svedočim i da odbranim kuću u kojoj živimo, u kojoj smo živjeli u Alibunaru, jer im je pretilo to da mogu da budu i, sad ne znam, izbačeni iz kuće ili da država oduzme to malo što imamo, jer jednostavno tada kad je moj deda to kupio, ti su papiri bili, naravno, postojali, jer deda je legalno to kupio, prodao jednu baštu i to je kupio. Papiri su postojali, taj čovjek je novac dobio. Nažalost, nakon 20 godina, taj čovjek je preminuo, nema nikog ko sadrži, ko ima te papire. A i moj otac je 2003. izgoreo u toj istoj kući gdje je sa njim izgorela sva dokumentacija koju smo imali, da kažem, o toj kući i o posjedu iste i placu, naravno, tako da
nemamo nikakav papir da mi to posjedujemo, da je to naše. S tim da sam na sudu čuo da je to bio, da je opština poklonila tom liku koji je pre nas tu živeo, pa je on možda na prevaru to prodao mom dedi, a nije posjedovao, pa da je tu bio problem, tako da danas kad želim da uvedem struju, da imaju tamo i da posle 38 godina zapravo dobiju struju i imaju u toj kući, ja to ne mogu da uradim jer država jednostavno ima svoj zakon koji treba da se poštuje, a zakon kaže da plac, moraš da budeš vlasnik placa da bi na tom placu i uveo brojilo električno za električnu energiju. Mi nažalost nemamo vlasnički list, na sudu smo bili sada i kažem opet da se nadovežem na to da sam na sudu dobio tu ideju jer su me na sudu po zakonu tražili od mene da se prisetim od 83. godine kada smo došli u tu kuću do, da kažem, mog dolaska u Drmno, to jest do 95. Tako da sam, koliko god sam mogao da se setim tog trenutka, ja sam to razložio i naš život i život pre doma i život u domu i vraćanje, u stvari odlaska u vojsku, iz vojske vraćanje u kuću i tako dalje. Morao sam da bi sudu sa neke strane dokazao da je to naše zapravo. Papir nemamo, ali imamo život i morao sam da ispričam tu celu priču koja ni malo nije bila po meni prijatna. Da je, naravno da nisam smeo na sudu sada da smaknem suma i da pričam nebuloze, ali sam se trudio da razdelim tu čestice, da sve ispričam kako je bilo, gde su nastavila moja braća i sestre, samo da se slože sa onim što sam ja rekao, jer jednostavno su svi bili mlađi dosta. Gde je Slavko imao 3 godine, Željko imao 2, bili su mnogo mali i nisu mogli da se sete ničega toga, šta je zapravo, čija je to kuća, odakle nam je to i tako dalje, tako dalje. Da su se samo ustali, izašli za tu govornicu, kako god sudnici, i ispričali ono da je tačno, zapravo da su čuli i da smatrali da je tačno ono što sam ja ispričao. Eto, to me je potaklo na to da ću da nešto krenem da radim što se tiče te moje video knjige. Mislim da tako mogu da je nazovem, moja video knjiga. Video knjiga mog života, ili tako nešto, u naslov možete i da napišete kako bi bilo najbolje da nastavim naslov. Ne znam koliko će biti parta, ne znam koliko će biti minuta po jednom klipu. Biće dosta, jel, od 78. do 2013. ima mnogo godina. I onda ću lepo svesku prvo da uzmem i da zapisujem iz godine u godinu dešavanja, detalje, koliko god se setim, pa ću ostaviti prazna polja, prelazim pa se vratim, pa dodam, oduzmem i tako dalje. Eto, to je to, izvinjavam se na dužini ovog klipa, nadam se da me shvatate, ovo je moja želja, ja vam ne tražim odobrenje, jer ja ću svakako to da radim, ja čisto da vas upoznam šta vas čeka u budućnosti na ovom kanalu. I to je to. Pozdravljam vas i do gledanja. Očekujte uskoro klipove iz radionice, a iz mog, eto, nekog života. Ćao!